da mađioničari su nam otišli, ali su nam ostavili magiju. A ova naredna tema, pa ja ne znam da li je ovo magija, stvarnost, realnost, istina, šta je. Ja ću sada najavim, a onda ćemo saznati o čemu zapravo govorimo. Novinari Dragan Jovanović i Slobodan Filipović predlažu vraćanje starom srpskom kalendaru, izneli su dokaze za to. Elem, po starom srpskom kalendaru, mi ne živimo u 2021. godini, nego u 7531. godini. Gospodin Dragan Jovanović, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našao. Dragane, možete li da nam pojasnite o čemu se ovde radi? Kakve ste vi dokaze za ovo izneli? Kaže da je zapravo sve počelo potopom na Đurđevdan, a da živimo u 7531. godini. To je taj trenutak, to pre toliko godine, na Đurđevdan je obeležen početak srpske kalendarske ere u Neolitu. Ova tvrdnja, saglasna sa starim srpskim državnim i crkvenim zapisima, koji uz protokol srpskog kalendara i Svetog Save iz početka 13. veka i o zapisu Svetog pisma i datumu potopa, ja da ne čitam sve ovo, možete li vi nama ovo sada prevedete? Pa veoma je prosto, evo vi ste već... Ja sam pročitala ovo što piše, ali ne razumem ništa. Pa nema, kako ne razumete. Stari srpski kalendar je možda i stariji od 7530. godine. On je verovatno postao i pre Noevog potopa, jer sve je više dokaza koji se još ovako kriju pod tepih, da smo mi ovde bar 12.000 godina, da je naš gen srpski R1A1, najstariji arijevski gen, upravo ovde stvoren. Čak i po Kenetu Clarku Adam je napravljen na rtnju. I od tada, to je bilo otprilike pre 12.000 godina, i od tada praktično smo mi ovde, sinovi naših, ja ih zovem naših vanzemljaka, vanzemaljaca sa Sirijusa, koji su se spustili ovde, i imate u prvoj knjizi Mojsijeva u Starom Zavetu lepo piše, ali preko te rečenice ljudi onako prođu ovlaš, pa sam i ja dugo godina prolazio neprimećujući je, a mnogo je važna, a glasi da su bogovi, znači sa malo b i u množini bogovi, su stvorili čoveka po svom obličju, pareći se sa čovečicama koje su tu zatekli. Čovečice su isto naše, ali kada su se one ukrstile sa bogovima, one su odjednom postale na neki način i naše boginje. I zato vi, evo, u Vinči, u ovoj kul žene u Vinči je neprikosnoven. Vi iz Vinče praktično nemate ni jednu mušku figurinu. Samo je žena. Bilo kao boginja, bilo kao žena u drugom stanju, bilo kao žena pri porođaju, ali je samo žena, žena, žena. Muškarac je imao drugorazrednu ulogu. On je išao u lov, ribolov, i njegovo je bilo to. Ona je vodila ne samo domaćinstvo, nego i celo uređenje. I tada, u vreme Vinče, skoro 2000 godina nije bilo rata. E, onda su počeli da nas napadaju druga plemena, reći ću, ajde da ne kažem divlja, ali sirova. I onda smo mi bili čak prinuđeni i da na neku vrstu rodoskrnavljenja, da bi se sačuvala ova čista naša arijevska srpska rasa. I pitanje je koliko je to sačuvano.
jer mi kod Noja i Noje napravio jednu grešku. Noje potop je pušten između oslog i zato da se taj Kainov nakot, znamo da je Kain da ubio rođenog brata Avelja ili Abela, taj se Kainov nakot nakotio i počeo da ugrožava ovaj naš pravi arijevski nakot. I onda je potop između oslog i zato pušten da se oni očiste sa zemlje, ali je Noe opet napravio jednu grešku, pa je njegova snaja iz Kainovog nakota, tako da nije sačuvana baš čistota rase i ona se do današnjeg dana sve više i više kvarila. Znači, šta hoću da vam kažem, da je stari Srbi su verovatno i pre Noevog potopa računali vreme, ali sve je to uništeno, svi materijalni dokazi su uništeni. Ima samo u Dečanima u crkvi jedan zapis gde se vidi da je vreme se merilo i pre 7000 godina. Da je čak 1100 godina ranije se računalo vreme. To je jedan jedini zapis u jednoj jedinoj rečenici, ali nam daje prava da mislimo da su Srbi vreme računali i pre Noevog potopa. Ali, ajde, ako to nismo sačuvali i nemamo neke dokaze, ajde da se držimo bar, ako se Jevreji drže svog kalendara, jer su u nekoj 6000 i ne znam koji, zašto se mi ne bismo držali našeg kalendara? E sad, dva pitanja. Prvo, nastao stoji stari srpski kalendar koga smo se odrekli. Kad smo ga se odrekli? Pa mi smo ga se praktično odrekli posle Berlinskog kongresa, kada nam je nametnut ovaj kalendar, hrišćanski, bilo da je katolički ili pravoslavni, ista je tragedija. Znate zašto ista? Ajde što su nam skratili tih 5500 godina istorije. Da. Nego vidite, mi Uskrs, evo, katolici su ga slavili pre, evo, skoro mesec dana. Mi ćemo sad za... Ja kad kažem mi, mislim na vas Srbe, ja ga ne slavim, ja slavim. Za mene je Uskrs bio 22. marta. 22. marta. A što kažete vi Srbi? Vi ste... Ja nisam. Zato htio sam da kažem vi Srbi pravoslavni, jer ja nisam pravoslavan, a bio sam. Na kraju krajeva iz popovske sam porodice i meni je valjda bilo tako sam im vaspitavan. Deda me spremao da idem u Prizrensku bogosloviju, gde on bio sa patrijarhom Pavlom zajedno. I ja sam dedu izneverio i on je, jel da, bio očajan, ali ipak mi je dao blagoslov da radim to što radim. Jer i moj deda i patrijarh Pavle su znali ovo što ja pričam. I patrijarh Pavle je na neki način bio moj zaštitnik. Kada sam ja 96. godine objavio moje žitije Savinu od Bogumila monaha, gde sam progovorio prvi put o progonima Nemanjića, Nemanje i Save protiv Bogumila i staroveraca, i sa njima je počelo naše nasilno pokrštavanje u pravoslavnu veru, mada će Sava zadržati stari srpski kalendar, ali to će biti samo onako, kako da kažem, reda radi. Jer nije samo važno zadržati stari srpski kalendar. Važno je upravljati se po njemu. A to je ovo što sam ja malo pre rekao, da je Uskrs pravi 22. marta. Zašto? Zato što je tada prvi snažni priliv sunčane energije. Je li to nakon 14. dana lunarnog meseca, što je posle? Jeste. Tada je prvi jači udar.
tada se priroda budi i budi se i čovek. To je dan posle proleće radnodnevnice, 21. marta. Jeste. Tada se budi priroda, budi se čovek. I tada mi, ako smo i postili, treba da postimo do 22. marta, a ne da taj post traje do početka maja, kada organizmu treba mnogo jake hrane da bi pratio buđenje prirode. Ne, mi se i dalje, mi ćemo postati, pravoslavci će postati još koliko, još 2-3 dana, je li tako? Tako je, danas je 26. ponedeljak do Velikog četvrtka, zaključno sa Velikim četvrtkom, već je Velikim petkom i onda je priča. Da. E sad vidite u kom smo mi raskoraku sa onim što se dešava u prirodi. Ako je čovek mikrokosmos, to je Njegoš lepo rekao, luča mikrokosma, u nama je sabijen ceo kosmos i svi zakoni kosmosa su u nama sabijeni. Ne znate da vaše srce kuca u ritmu sunčevog srca. Srce sunčevo i naše kucaju istim ritmom. Sad možete da mislite koliko smo mi jedno biće. Ako ne poštujete kalendar naš, taj stari, vi praktično ne poštujete tu našu vezu sa suncem, odnosno sa galaksijom. Dragane, na kakve komentare nailazite? Šta vam kažu kada kažete da postoje dokazi za to što sada govorite, da je to drugačiji kalendar i sve ovo što zapravo nosi sa sobom, nije to samo brojka, nije to samo stvar toga da li ćemo pisati 2021. ili 7531. nego je to nešto mnogo više od toga. Naravno. Na kakve odgovore nailazite? Nailazim na svakakve odgovore, ali pravo da vam kažem, to mene više, ako me iz početka je uzbuđivalo, sad me uopšte ne uzbuđuje. Moja je misija, mene je inženjer poslao, da ja ovo kažem Srbima. A da li će oni toga da se pridržavaju ili neće, ja o tome više sve manje razmišljam. Moje je da to kažem. Da kažem, da probam da ih vratim, ako Jevreji slave po svom starom kalendaru. Da i Srbi mogu po svom. Zašto mi ne bismo slavili? Dragane, hvala vam na ovoj zanimljivoj i priči i objašnjenju i mislim da ćemo i nastaviti ovaj razgovor. Nekako je mnogo teško za ovako malo vremena zapravo ući u srž i to više nije ni istorija, to je nešto mnogo više od toga. Mnogo dublje. I mnogo dublje, tako je. Pa nije baš lako ovako površno i kratko vreme možda objasniti, ali shodno tome možemo se družiti opet da nam malo više o svemu ovome pojasnite. Hvala vam najlepše. Hvala i vama što ste me zvali. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste i ovoga jutra bili sa nama. Vidimo se sutra u isto vreme, na istom mestu. Vaša pitanja, teme, vaše priče i vaše interesovanja možete slati na naš Instagram profil dobrojutrosrbijo.happytv. A mi ćemo se upravo tim temama i baviti narednih dana. Vidimo se sutra. Svako dobro i ostanite uz televiziju Happy večeras. Ćirilica.